Prvo ne mogu verujem da je prošlo 30 godina, ali negde je ta sezona obeležila svima nama karijere. 24. poen predale Danilović. Ostarili smo svi. Neko se udebljao, neko izgubio kosu, dobili smo decu, što je najbitnije. Svi smo bili mlađi, drugačiji, gledali smo na stvari, za životne stvari sa neke druge tačke gledišta. Kad god se ta tema pokrene i to probudi neku emociju u nama i u meni naravno i u svemu i odmah se vraćaju ti filmovi u glavi, kako je bilo, šta je bilo, koji detalji. To s ove distance izgleda kao nešto nevjerojatno, stvarno. Jednostavno da. To je nešto moje, to je nešto naše. Sve tu nije našao da zagrli. Nigde tako nešto nisam na tom nivou doživao što sam doživao u Partizanu. Mi smo ta ekipa koja još uvek stoji tu jedna jedina iz Srbije, košarkaška koja je bila prvak Evrope. Prošlo je nekako brzo, ne znam kako sad to, kad sad kažu 30 godina, meni se čini da nekih možda 10-15 godina bih rekao da je prošla, nikako više. 2 poena prednosti za Štance, Đorđević. Mirno, hladnokrvno. 3 poena! Sve je isteklo, nemojte se ljutiti što sam začutao za trenutak 7. Partizan je šampion Evrope. Tim koji se mnogi vidimo redom. Tih 30 godina stalo u kraj. A u stvari je mnogo toga se desilo pre toga. U ovoj sezoni Crnobeli su odigrali 19 zvaničnih utakmica i samo su 5 puta poraženi. Potpuno je nadmudrio svog kolegu Majka D'Antonija. Naša malo egzibicije i Predrag Danilović, pogled Danilovića, 24. poen. Veliko slavlje Beograđana, veliki uspeh jugoslovenske košarke. Đorđević. To! Izjednačenje. Nemojte se ljutiti što sam začutao za trenutak. Ima dosta sličnosti u njihovoj i mojoj profesiji. Sportisti su rasterećeni preteškog bremena suete. Ne volim profil. Nemam brisače. Hvala, dobar dan. Kako ste? Ruki su mi križali, izvinite. Nosioci spomenice su sada već legende Partizana. Gde je to? Počeši od Milenka Saovića koji je bio sportski direktor u to vreme koga sada nema. Dragana Kićanovića koji je bio idejni tvorac cele te priče. Željko Obradovića koji je bio fantastičan vođa u prvoj godini svoje karijere, koji je prepoznao u profesoru Nikoliću pravog čoveka da svima nama na neki način pomogne, a i njemu verovatno u prvoj godini u nekoj metodici rada. Tako da svi smo bili jako spremni za veliki rad.
Eto, kao Josip Broz na Galebu. Dobar dan. Koliko je to široko? Postojala je plejada personalitija koji su dolazili u naše utakmice. Nama je najdraži, najbliži, najiskreniji prijatelj na kraju krajeva koji je dolazio i koji je sve to proživljavao sa nama bio Bogdan Diklić. Bogdan Diklić je tad bio sa Željkom i sa Savom. Oni su kumovi, nerazdvojni. To njihovo prijateljstvo i njihova bliskost generacijska je bila prenešena na nas i mi smo to ispratili uz veliko poštovanje. Bogdan jeste jedan od simbola Partizana i uvijek će biti, a posebno iz tog dela, iz te 92. Đužić, Saša. Želimire! Gde si, doktore? Ćao. Znači, varo sam. Otkud ti? Otkud ti? Dobra, bio tu u komšiluku. Nemoj da me pokrivaš. Sad ti ne znaš. Šta misliš o recimo, ovom Peharu? Hajde, Dikliću, kako sam ti, ja se ne sjećam. Da li ti sećaš svega? Misliš? Mislim. Sjećam se. Ko ti bio cimer? Igrali smo mi tablić kad ste se ti sa Toma Jeremić i ja. Kocku si se kao i uvek. Šta ćeš? On je bio jako dragocen igrač za trenera. Razume igru, sprovodi ideje trenerove, trener je na terenu i zna da želi da bude trener i piše trening. Željko Obradović, kad treba smiriti loptu, odigrati dugi napad, tu je specijalista, čovjek koji nikad ne troši lopte, Željko Obradović. Ima onako od najvećih mangupa to da ćuti. Neće on lako da kaže loše ni za koga. Sjećam se da mi je u jednom razgovoru rekao da mu je najveći strah kada je preuzeo tim bio šta će biti ako ga neki igrač nešto pita, a on nema odgovor. Nisam ja igrao u Partizanu. Pa ti si više informacija znao i od svih nekih igrača preko Željka. Eto što da se ne pohvalim. Ja kad sedim sa Kićom, sa ne znam... Ja zaboravio sam Kiću. Sa Savom, i znaš, i kad vidim pričaju nešto što ja ne bi trebalo da čujem. Ja ustajem i Kića, gde ćeš ti? Pa reko, ljudi, vi razgovaraju. Sedi tu. Tako da sam stvarno, ja mogu i da unovčim to, ali nisam se snašao. U tom trenutku Partizan stvarno ima fenomenalnu ekipu, koju su opet, kažem, sastavili Kićanović i Dule sa Pasporem, Divcem, Ivo Nakić i Željko, koji je bio tad playmaker. Tek kad se dođe, kad se uđe jednom nogom u klub i kad se uđe u instituciju, vidite koliko je to veliko. To nešto što Partizan ima, to po meni nema ni jedan klub, a to može i da se vidi i kroz igrače koje je izbacio unazad zadnjih 40 ili 50 godina. To je nešto što je nestvarno, što je napisao, što ljudi možda nikada neće shvatiti kakav je to fenomen. Imao si torbu. I ovako si je na stolicu prazno, ovako si je šljopio, ne preterano jako i nisi ti bio u afektu, samo si ovako rekao, kakav bi ja trener bio. Majke mi, to je istina što sam sad ispričao. Časna reč. Ne sjećaš se. Ne sjećam. Mi veruješ? Ne znam, ali znam da je bila priča oko toga kad smo uvek nešto pravili. Igrač si bio. Na aerodromu Nikola Tesla, Duda je došao i rekao nama Željko ne ide s nama, od danas je trener Partizana. Što je onako, mislim da smo svi prihvatili to onako kao veliku stvar za sve nas i sa velikim zadovoljstvom.
Bili smo Sava, Kića i ja i u jednom trenutku je pričao da nema rešenja za trenera Partizana. I onda sam ja rekao, imam ja rešenje. Ko je to? Ja sam rekao ja. Sve to što mi je trebalo kasnije u karijeri, naučio sam u tih prve 2 godine sa Željkom i Profom. Profa je bio malo skeptičan u tom smislu da se plašio da ćemo mi biti lak zalogaj drugim ekipama u kupu šampiona, jer nemamo ni iskustva. Toliko nemamo, kod nas se nije igralo sa strancima, druge ekipe su imale strance, tako da se Profa pribojavao. Taj neki odnos se gradio kroz njihovo fantastično saradnju na terenu, njegovo i profesora Nikolića, gde pobedimo utakmicu 20-30 razlike, dođemo malo opušteniji i tako dalje. Kad nazovate jedan s drugi, Profa sa istoka, Željko posle sa zapada, pa produži trening, onda ukapiramo da nema opuštanja, da ne mislimo da smo ne znam nija šta uradili, da je to samo jedna najobičnija šta, vi mislite, ovi nisu znali da hodaju, a vi mislite da ste sad šampioni, ma šta, ajmo u stav, ajmo ovde, ajmo sprintu i mi onako udri samo koliko god treba, koliko oni kažu, onda sledeću utakmicu izgubimo 10-15 razlike, dolazimo na teren i sad svi onako na glavu, ja samo kažem šta će danas da nam rade, kad smo juče pobedili 20, razvalili su nas. Danas, znači, ko živ, ko mrtav. I tako izlazimo svi na teren. A oni potpuno kontra. Pa krene Profa da se smeje, da se šali, da Stevanovića, da ovo, da Koprivicu, Željko, nasmeni, vedri i krenu da, i odjednom krenu da prave taj neki pravi odnos za pobjedničku ekipu. Ali je imao dobar tim, imao je ono što je u sportu najteže imati, talenat. Sale Đorđević, Sale Danilović, Ivo Nakić, to je znači naš četvorica. Imao jednog Dragutinovića kod koga je lopta bila kao u sefu, retko kad je izgubio. Onda smo bili mi mlađi, Šilova je došao iz Zvezde, Rebeč je došao iz Novog Sada. Imao je Stevanovića koga je bilo teško izgurati iz reketa. Imao je Koprivicu, oca ovog Balše Koprivice koji danas igra u Partizanu. I došao je Dragiša Šarića, mislim, iz Vojvodine i napravili se tu ekipu od 10 igrača, tada je bilo 10, nije bilo 12. Kao da sam došao u Lakers-e iz najboljih dana. Znaš, on je malo na svoju ruku. Imaćete vi sa njim problema. Odličan je ovo, sve, ali malo je on na svoju ruku. Ja ti to nikad nisam ispričao. Da, nisam, evo sad prvi put. Ne, ni pa. Ali sve najbolje. I dan danas sam na svoju ruku. Na svoju ruku. Pa bolje nego na tuđu. Bolje nego na tuđu, verujem. Da. Kod nas su stranci bili Danilović i Đorđević. Oni su se prosto nametnuli sa svojim kvalitetom od prvog trenutka da oni budu vođe tog tima. Ali mislim da ne postoji takva vrsta tandema kao što smo bili Sale i ja. Uz Ivo Nakića koji je isto jako bio bitan igrač i iskusan, njih dvojica su stvarno odskakali. Jer ovi momci, ova najmlađa ekipa Partizana koja je bila... Oni su bili stvarno veliki igrači. Postali su tandem praveći uspehe. I oni su vukli na svakoj utakmici od 20 do 30 poena. Danilović je bio i dobar skakač, dobar odbranbeni igrač. Saša je bio kao playmaker, ideolog, lider na terenu, lider u slučionici, lider u hotelu. Kažem, preko 5000 gledalaca imate i sami prilike da čujete i vidite zdušno pozdravlja ovacijama. I ono što čini Partizan različito je pod broj 1. To što se izdešavalo da bude avangarda u svakom smislu i što su navijači Partizana jedinstveni. Ja nemam nikakvu dilemu. Naravno da sam ja neko ko voli Partizan i ko je ponosan na to, ali mislim da ta odanost koju imaju navijači Partizana, košarkaškog kluba Partizan je nešto neverovatno. Tražila se uvek karta više, svi su želeli da dođu, da gledaju, imali smo neki vic, štos, imali smo neke dobre poteze, imali smo atraktivne igrače koji su mogli da pretvore zamisli trenera i u nešto još više ekstra od onoga samo što je pobeda, a to je uz neku zadršku Paspalja, 3-4 trojke za redom,
i tako dalje, uz neke dobre kontranapade, uz neke, sećam se, poljupce prema publici, tako da smo komunicirali sa publikom i publika sa nama. Pera Kralj je navio za Partizan, Dejan Mijač, Bogdan Diklić. Beograd je u to vreme rastao i na tom nivou, kulturno-muzički. Tu smo naravno bili obučavani od strane Svetog Save Savovića, koji je bio veliki prijatelj sa Giletom iz Orgazma i sa drugim ljudima iz beogradske rock and roll scene, tako da smo mi isto to i upoznali sve te ljude i odrastali uz njihove pesme i na kraju krajeva te njihove pesme i te njihove reči dan danas su more puta u mom životu postojale moto, ja i motiv da na neki način radim ovo što radim na ovaj način koji ja radim. Bilo je jako lepo vreme, s tim što je istovremeno, moram kažem i to, da se te godine zahuktava taj rat nesretni. Mira, ha ocurrido una cosa un poco curiosa, tristemente con la guerra de los Balcanes. Partizan ha tenido la oportunidad de poder vivir y poder estar aquí en Fuenlabrada. Y sabíamos que era un equipo muy potente, pero no tanto porque había muchos jugadores muy jóvenes y algunos jugadores que todavía no eran muy conocidos. Nosotros vinimos a jugar aquí, perdimos y Partizan empezó a hacer una temporada realmente increíble. Sjećam se prve utakmice koju smo igrali u Fuenlabradi, da sam ja pričao s igračem, rekao mi moramo da se dopadnemo ovim ljudima. Mi moramo da privučemo ove ljude da budu uz nas, znači moramo da izginemo na terenu. U jednom trenutku smo igrali pred našom publikom. U jednom trenutku nam se činilo da su to grobari, jer su stvarno navijali za nas, jer su stvarno skakali s nama, jer su nas čekali posle, su pisali neke tamo stvari na srpskom. I odjednom ulazimo, odjednom naše zastave, naše nešto na latinici, naravno spelling pogrešan, ali piše, oni se trude da nam daju taj neki, Španci su tu jako dobri, oni vole sport, cene trud i mi smo to iskoristili. Juegan como hoy, grandes favoritos para Estambul. Koji sigurno odavno nije viđen ovde, svi u zaslužnom zagrljaju, ko se sve tu nije našao da zagrljaju. Sve to od prvog trenutka raslo ka tome kako se završilo, gde smo mi jednostavno doživjeli da protiv španske ekipe Juventuda cela hala navija za nas. Poštovani gledalci, toliko. Evo Beograđana još jednom na parketu dvorane Fernando Martin da pozdrave gledalce koji su im, čini mi se, toliko pomogli u ovom uzbudljivom finišu. Najefikasniji u Partizanu bio je kapiten Aleksandar Đorđević sa 23. Su navijali protiv španskih timova za Partizan. Pa u Istanbulu protiv Juventuda navijaju. Ma i to, ali da su ocrnili u španskim novinama, da li je moguće da oni navijaju protiv svog kluba, protiv kluba i svoje zemlje za tamo neki Partizan. Mislim, nije nikad Partizan bio tamo neki, ali za Partizan. Podemos decir con absoluta claridad que gracias al Partizan Fuenlabrada está hoy en la máxima categoría en ACB y hay baloncesto, ¿no? Vamos a instalar esta bandera para este partido, para el partido que jugamos hoy contra el Juventud de Badalona, y queremos un poco transmitir el recuerdo que seguimos teniendo con mucho cariño al Partizan. ¿Cómo se sienten usted ahora con esta bandera después de 30 años? Hombre, me siento más joven. Partizan de Fuenlabrada. Partizan de Fuenlabrada. Partizan de Fuenlabrada.
Partizan de Fuenlabrada. Kako? Knor, Virtus, Knor, bre, one što smo pobedili, potišli na Final Four. Pa evo, on će sam da počne da priča kao da sam ga pitao, što bi ga sad ja pitao. Da, igrali smo prvo ovde. Ja mislim, očekivali smo više publike nego što je došla. To je jedina utakmica koju smo igrali u Beogradu. Sećam se da Pionir nije bio pun tad. Bilo je možda 3.500–4.000 ljudi. Jer su se ljudi odvikli bili od nas. Jednostavno, vidiš da očekuješ da će biti kao Fuel na Bradi puno, stalno, naviko si ili derbi protiv Zvezde. Ti uđeš u halu i vidiš poluprazno. Dolc. Ne, utakmica je završena. Ostaje 78-65. Slavlje igrača Partizana koji su i prvo poluvreme dobili za prednošću od 7 poena. Ta pobjeda mislim da je nama nekako otvorila onako, dodala nam neko samopouzdanje, otvorila nam vidike da i oni su igrači i oni igraju, nije nemoguće da i njih prođemo. Što Bolonja jeste? Ajde ti si mlađi. Ajde ti hronološki. Hronološki, da. I valjda zbog utorka, jer stariji kažu ništa ne započinje tim baksuznim danom. Uglavnom odlazimo mi u Bolonju, izgubimo prvu utakmicu, mogu da kažem da su nas pokrali. Imali smo još 2 dana da se oporavimo, da se spremimo i odigravamo treću, koju smo krenuli opet ambijentu puta 3. To mi je najteža utakmica koju sam, čini mi se, koju sam u životu odigrao. Turnira širom su se otvorili. I onda dobiješ utakmicu i sad kao nešto se malo raduješ, tamo onda kreće gađanje onim parama, kovanicama, vređanje. Svi smo mi kao utučeni u tunel, jedino je Profa sa svojim šeširom lagano kroz halu prošao. Profa je znao da neće njega. Mi nismo. Ja bi o Istanbulu malo da pričamo. Izvolite. Jesi ti saglasan? Ja sam saglasan, nego da li ti sećaš toga? Misliš? Mislim. Sećam se. Ko ti bio cimer? Igrali smo mi tablić kad ste se ti sa Toma Jeremić i ja. Kocku si, kao i uvek. Šta ćeš? Mislim, znao sam da je sad taj Final Four, nikad u životu niko od nas, mislim, ja nisam nikad u životu igrao Final, ne znam šta je Final Four. Mislim da tek tu shvatamo da možemo da odemo do kraja. Pa nismo mi bili svesni da idemo na Final Four. Stvarno. Ja govorim u svoje ime. Došli smo iz nekog, da ne kažem, iz prikrajka, znači onako sa strane smo se umuvali tu. Nismo mi tu bili putujući Beatlesi pa sad nešto kao kasnije reprezentacija kad smo igrali pa kad dolazimo svi nas gledaju, a tu rekao ovi će da dobiju i da idu kući i niko te ni ne gleda. I onda je to još veći motiv kad te niko ne gleda, nisi u centru pažnje, pokažeš još više. In 1992, I was the announcer for the Final Four at Abdi Pekci Sports Salonu. So Partizan to me means, basketball, success and persistence. It was a special team. You kind of sensed it, a magical team, a Cinderella team. When they came to Istanbul, everybody thought that they were here for a touristic visit. They're going to play 2 games and then go back to Belgrade. But of course, we don't know Obradović the coach. We know Obradović the player a little bit. We learned very quickly that no matter what team is, in charge of, if Obrad's there, that team has a chance to win. I u tom trenutku fotoreporteri ulaze na centar i
samo jedan fotoreporter naš i se okreće ka nama, svih 30 je okrenuto ka Philipsu koji izgleda, to je onako, svi su, to izgleda ekipa neviđeno, mi onako u našim... Ne, ja se u tom trenutku okrećem ka svim igračima, kažem, a nama samo jedan, sve ove, sad će da vide kako igramo. Ne znaš ni šta sam krenuo da urlam, sad da vidimo koga će slikaju na kraju utakmice. Mi smo igrali svoju igru, znači jednostavno ideš polako, gaziš i na kraju smo utakmicu dobili lagano. Ulazak u slučajnicu, da, velika radost, velika sreća i šta ja znam, međutim opet spuštanje na zemlju od strane svih, od strane Željka i profesora, od strane kapitena ekipe, od strane svih nas, alo, mirni, ovi nemaju pojma, ne znaju da hodaju, šta su oni, vini sa koga ste vi dobili i tako dalje, mi ovo verovatno i ne znaju, opet te malo onako vrati u neke tračnice druge i odlaziš u hotel opet fokusiran na šta će se desiti iz ove sledeće utakmice. Ti znaš da ja nisam znao da je trojka. Ja nisam znao da je trojka. Jer su ljudi skočili... Gde si sedeo ti? Sedeo iza njihove klupe ili iza naše klupe? Ja ne znam gde su... Sećam se da su mnogo naših je bilo i iza naše klupe. Ja sam sedeo iza naše, ali gore. Malo fenomenalna mesta. Nego ja nisam video. Kad si ti krenuo, bilo je jasno da ćeš da se digneš i da šutneš. I krenuo i počeli su ljudi... Da ustaju, ne. I ja ne vidim, ti si već dao trojku, ali ja ne vidim da je trojka. I mislim da je Čegi baš. I ja kažem, sedi bre, izašao je Danilović sa Petlića. Mislim, produžeci, shvataš. Trojka, brate! Ovako teget. Poštovani gledalci, dobroveče. Za 10 minuta očekujemo početak finalne utakmice prvenstva Evrope za košarkaše u kojoj će se sastati naš jugoslovenski, srpski, beogradski Partizan i Juventud iz Badalone. Došlo si u situaciju igraš finale. Opet bez ikakvog opterećenja, bez ičega. Znači, Profa je tu samo... Profa je bio, znaš, kad pobediš, ništa ne valja, kad izgubiš, super sve. I onda mi je, znaš, toliko te istrenirao da jednostavno ideš na utakmicu, da li ćeš da pobediš, da li nećeš, znaš. Dan finala je nešto što naravno se teško zaboravlja. Ja sam bio ubeđen da mi možemo da igramo dobru utakmicu. Ono na čemu sam insistirao kod igrača je i tražio, to je jedino da igramo kako smo igrali u toku cele godine. Znači, se pokaže ta srčanost, ta želja koju smo imali uvek u sebi i da znamo da smo s njima igrali dve veoma teške utakmice i da će odlučivati male stvari. Košarkaši Partizana su najmlađa ekipa. Ekipa kojoj je malo ko na startu takmičenja davao bilo kakve izglede. Čak i među skepticima u redovima crno-belih govorilo se, ma samo da stignemo finala. Cijela utakmica je bila tako koš za koš i nije bilo neke velike razlike da je neko uspeo nešto da napravi razliku. Danilović. Pogodak Danilovića se priznaje. Jofreza je predao do Villakampe. Juventud de Badalona gana a Euroliga, Euroleague, 2 años después. Si no es por esta victoria, realmente este día en Estambul hubiera significado uno de los días más tristes de nuestras carreras. Porque es un partido muy duro, pienso que muy bonito, partido espectacular, con muchos detalles técnicos, físicos, de ritmo, muy atractivo, con una atmósfera increíble, con muchos aficionados de Partizan, con muchos aficionados de Juventud también. Danilović. Tu je uz njega Pardo, Danilović. Sale Danilović i dalje imao šutersko veče, fantastično, 23 ili opet 25. Ni ne sjećam se više, ali znam da je bilo i neko zakucavanje, izlaci iz blokada, šut i tako dalje. Izašao je zadnji minut, čini mi se, s 5 penala i tu je znam da je bio van sebe od besa što ne igrati, da i zadnji, ne znam koliko sekundi, 40-50 sekundi možda je bio njegov faul. I ko je sad to načinio prekršaj? Danilović.
ne ko zna, nego sigurno bolje što sam ja izašao, jer da sam ja ostao u terenu, onaj koji je izvodio loptu, pitanje je kome bi bacio, da li meni ili Saletu. Sjećam se da je izašao na klupu i da sam vidio praktično, da sad ne mogu da kažem da li su suze u očima ili su krvave oči bile od besa što neće biti na terenu, ali se sjećam da mi je rekao u nekom trenutku da ćemo ipak dobiti. Krenuo da se igra taj poslednji minut, gde su oni zadnjih 30 sekundi odigrali taj prodor, Žofreze gde je bio izuzetno prodoran, uz mene koji jednostavno 40 minuta nisam mogao da zadržim taj prodor na taj način. Sa neke blind side je došao pomoć od Stevanovića gde je on onako pokazao svoje telo. I saw Jofreza's drive. He was guarded by Đorđević. Žofreza iz nekog disbalansa. Onaj koš kakav je on dao, ja mislim, on nije ni video obručen, ništa. On je uskočio u reket, on je nešto sa strane, nije ni gledao ovako, iz nekog backhanda bacio u tablu i ušla je lopta. Lopta pada ruke u Morales, umjesto da je Šine sudio onako i da se organizuju u napadu, on je pusti. Kopriva hvata loptu ispod koša, dodaje Saletu i Sale uzima sve u svoje ruke. Samo mi je bio cilj da dođem na deo terena gde znam da ne mogu da imam više rupe, znači gde mogu samo da dođem i da naskočim. Y al final con una jugada en la que puedo meter canasta a falta de 8 segundos. Tengo el fotograma perfectamente en mi cabeza y es verdad que esta situación de Sasha metiendo el tiro en el último segundo es la situación más traumática que yo he vivido como deportista. Buena prednosti za Španske, Đorđević. Tri poena! Vreme je isteklo, nemojte se ljutiti što sam začutao za trenutak. 71-70. Ja u svojoj karijeri ovo nisam doživao. Đorđević je postigao nešto fenomenalno, nešto što se dogodilo samo u Manili. It was an unforgettable, not just the shot, the whole Final Four, and how it proved a lot of things wrong. You don't need to be too experienced. Your coach doesn't need to have coached in 4 or 5 Final Fours before. It's talent, it's determination, it's togetherness, and it's belief. Not just the team's belief in Obradović, but Obradovic's belief in Nikolić. So it taught us a lot of lessons. Ćao, Staša, doviđenja. Dobar dan. We had a first close look at Željko Obradović, the greatest European coach ever. I think a great human being, which makes him a great coach. And as soon as, Sasha hit the three-pointer, which was a legendary. Actually, that three-pointer is the start of 2 legends, I think. Đorđević, the player legend, started with that, and Obradović, the coach legend, started with that. Španske, Đorđević. Ali vratio sam se u odbranu da branim tranziciju, razumeš? Imao sam to. To je neko rekao, skoro. Loš koji je mnogo toga promenio kod svih nas u našim životima. Koš koji je doveo do toga da posle toga nastane ta neviđena radost da ja na terenu dole sretne pokojnog profu i da mi on čestite, da mi kaže Žele, čestitam ti ovu i želim ti još mnogo titula, da sam ja mislio o čemu li priča prof, ali najiskrenije. Naše 3 bar priče su tako povezane i toliko različite, a u suštini toliko povezane. I neko je rekao da li Sale Danilić, da li Željko, da svima nama taj šut promenio živote, ne samo karijere. I možda je to stvarno istina. Ti si koji svi direktori u stvari. Ja sam predsjednik. Pa dobro, to je još gore to.
direktor je mnogo jača funkcija. Ja ti kažem. Da, dobro. Mogu ja da podignem, samo setim koliko je težak? A? Kad igra Partizan, ala se ori, za prvo mesto uvek se bori. Vode ga njegovi veteranijači, jer je sa njima Partizan jači. Kad igra Partizan, ala se ori, za prvo mesto uvek se bori. Njegovi navijači, jer je sa njima Partizan jači, jer je sa njima Partizan jači.